Kažete, direktore, šta, da li sam, naravno da sam na poslu, di bi bio, šta sam ja, šiparica, koja ide od kafića do kafića i provodi se i kupuje knjige. Gdje si, Đoko, čoveče, Šta je bilo, Đoko, šta si ljut, brate, milije? Šta se dešava? Bilten. Ej. Šta? Bilten, čoveč. Kakav, šta, nisam razumem, kakav bilten? Šta bilten? Bilten, novine, časopis, novine u firmi. Zove me Dobrosavljev, jer viš da sam išao gore. Jesi primetio da sam išao gore? Sam nestao? Šta je s tobom? Pitam samo. Pitaš samo? Zvao me da pravimo časopis, novine, bilten, kaže i ovako ništa ne radite. Mi ništa mi ne radimo. Mi ništa ne radimo, u meni u lice to kaže. Alaža, u meni u lice to kaže, Đubre Popara. Alaža, pa da, pa Nema da. Nema uprasa čovjek. Vidiš ti, gospod, popio svu pamet svijeta i govori da niko ništa u firmi ne radi. Tfu, to ti je direktor. To je direktor, to je direktor i sve to njegovo maslo. Da me ne čuje neko. Sve je to smišljeno i upereno protiv mene. Jer on vidi ko je njemu protivnik. Tako je. Šta je s tobom? Još u mojim očima on vidi alfa mužijaka, koji je spreman da zauzme njegovo mjesto, koji u kožnim gaćama može da ide pored njegovog. Njemu ovako gusa radi pre tobom. Ovako gusa radi. Ali nije to tako loše. Ne, ne, moja baba je, znaš šta, ja sam imao sličan slučaj. Kad je bila variola Vera, kad je Redžepi donio na frulu. E, baba moja isto zapatila, zato što je ona išla nešto u Beograd i tamo dobila na buvljaku. 49.6, to je bilo 7 dana temperatura, ali preživjela je. Makule su se pretvorile u kruste. Uglavnom, njoj su donosili mašinu da šije, jer je ona buncala mašina, mašina samo da šije. To što je ona tad radila sa 49.6 je bolje od ovoga. O, nije, pa, pa kažem, Stajka bolje pjeva nego što šije. Da. Mislim, mnogo bolje. Ovo je kao Hariš Džinović mladi, kao mladi Hariš Džinović. Glavni arhivator Čvarkov Đorđe je privezište. Molim, molim, baba. Poneo sam spisak, naravno. Jo, baba, prošli smo ga pre pola sata. Čekaj. Čekaj. Evo ga. Ajmo sada prođemo ponovo. Čarape, 30 dena. Dobro. Do kolenice, 3 komada. Dobro. Sapun, glicerin, 4 komada. Štirak, 4 komada. Novosadska salama. Pa puno je, baba, mislim. Nemoj preterivati zbog holesterola. Nije meni za novce. Dobro. 75 grama. Dobro. I na kraju puter. Šta? A što margarin? Kad ja volem puter? Što? Znaš da je doktor rekao da je margarin šta? Dobro, baba. Margarin. Dobro. Aj, zdravo. Izgleda da je ostavio veknu Vukosaviju furunu. A, jo, jebote su. I što je izgoreo garsonjera, jel? Molim? Trudna je, idiote. Trudna? Trudna je, slučajno sam čuo. Kaže, pozitivan je test. Danas ja častim. Pa i treba da častiš, jemem ti sunce. Šta, čuli ste, a? Vide ga. Nije istina što ljudi pričaju. Šta pričaju? A jo, jes ga sprašio svakat čast. Pa iz prve, ona. Čestitam, nije to bravo, tako. Ima, to je velika i odgovornost. Mog ja znam, prakil, ja sam otac bio možda jednom. Da, e, pa da mu kažem, i stvarno ima malo i temu, zato što prvi put u nešto ulazim onako potpuno sam, razumijete kako da je? Pa jesno, nema da drugi da ti pomogne. Skroz je drugačije. Neće ti daš pomoći sigurno. Tako da odmah, ovaj, da vam kažem, pre svega, znači, uzo bi, počevši od 1. jula, znači, dva ili tri mjeseca, može i ne plaćeno. Ma nemoj sad. Ako možete da me pokrijete, znači, pa to nemoj sad uzmati. Pa nisi lud, čovjek. Što? To uzme kad se porodi, ne sad. Šta ste njoj sad pomoći? Šta ti, sam možeš da stradati? Da. Šta ti njoj sad možeš pomoći? Bolje bježi od nje, razumiješ? Ko kad se porodi? Daj, nemoj se kaže, ajde, beži. Ajde, ajde, šta pričaš to? Kaže, Đoka, kaže ti, Vuka, da. Šta? Vukosava trudna, čuo sam da je pozitivan test. Bože, čekaj, Đoka. O Bože, pa ne mislite valjda da Vukosava i ja... Ma ne, to za posao. Za posao radili test. Ima neka nemačka firma se otvorila za posao, radili test, razumete? I onda taj to je bilo pozitivno. Ima neki estradator, znači ide se u kuće poznatih. Jako zanimljiv program. Nadam se da će biti tu raznih umetnika. I sad su izgleda nekog zemaru pre nas otpustili, taj, kaže, meša ruski, krene na ruskom, završi na italijanskom. Jebem, samo priča o bombardovanju. Vičeš. Napio se s Rusima. Vičeš. Šta je? Gdje ovaj budala ostavio telefon? Halo? Halo? Šef je od Boškića koji je njemu nadređeni u kancelariji. Halo? Imate vi neke granice u životu? Pa znate šta je nešto šta je lično? Lična svojina, jel znate to šta je? Ovo je moj telefon, ne možete da se javljate na moj lični telefon. U Americi se ovo zove cell phone. Lični telefon, znači moj, ne vaš, ne moj i tvoj. Moj.
Shvatate, aj molim vas da mi ne dirate stvari. Poruka je bila samo. Ju, što se neko nakožio i osetio. Pa nisam nakožio. Dobro, ništa, nema veze, mladi hoće granice. Jel, hoćeš granice? Šta treba da dignemo zidove ovde u kancelariji? Ja sam mislio da smo mi jedno, ali ne. Ono će da se razdvaja, dobro. Hoćeš zidove da dignemo ovde, žičan u ogradu, bodljikavu, ko na mađarskoj granici, jel, Dragane? Treba to da podignemo. 40 meteri ko na mađarskoj granici da bude visina, da ne može niko da pređe. Tako, Dragane? Ma jebote, znao sam. Nemoš ti u ovoj firmi to sve priča ko... Nemoš unijeti nešto krišom da se to ne rastrubi, ma kaki. Nek stoji sad ovdje. Šta je? Ko ti je rekao? Šta ko mi je rekao? Govori, ili Milošić na portir, jel? Šta pričaš ti? Nema, taj je. Popije dvije šljive, taj pjeva ko Slavić. Ajde, molim te, ajde. Ma čemu je čupavo, ko mi tebe... Uzeo. A, Boškić? A, Biškić, moj mali, a? Ne znam. Ne znaš tu pesmu? Ne znaš ko pesmu? Ne znaš. Ne znaš ko je Gino Banana? Gino Banana, Gino Banana. Ne znaš ko je Gino Banana, a? Ne. Da to nije slučajno ta pesma, ajde da kažem, slučajno. Išla na radiju kad se tvoj brat sastajo sa onim mufljuzom iz Teniskog saveza. A? Ne znam čemu pričate. A u stvari znaš! A u stvari znaš! Šta pričate vi? Mače moje čupavo. Sve mi je ispričao. Mače moje čupavo. I snimio. I snimio. Tajni snimak nalazi se u mojim rukama. Evo napokon karte! Čvarkov Đorđu za povratak na velika vrata, na veliku platu samim tim i penziju i odlazak u otpremninu uz isplatu zlatnog kišobrana. Ne znam, čemu pričate stvarno, me ostaviti i onda radi. A u stvari znaš. A u stvari znaš. Nisi ti baš toliko naivan, sine moj. Jer ako taj snimak negde procuri, pa makar to bila i društvena mreža, i tvoja karijera i karijera tvog brata završit će u vodokotliću, geberit što se... Dobro, pomoći. dobro, znam. Okej, okay, znam. Sve u redu. Kad sam išao po brata, video sam Živana kako istrčava sa kamerom, video sam ga. Mislim, i vas treba da je sramota pre svega. Tebe ne treba da je sramota. Što si hteo da mu otmeš kameru? Stolko godina, polje 66. godište. Kako te nije sramota? Na svu sreću nije seko nokta od 88. pa je držao ovako. Kaže, Teodorino, to je jedno, sa veliku glavu! Četiri puta sa veliku glavu mi je ponovio. Sanjate! Sram te. Dobro. Maske su pale. Ajde sada da to otvoreno rešimo ko muškarci. Šta želite? Koliko? Čega? Gde? Šta hoćete od mog brata? Recite, ajde sada, ali samo nešto da vam odmah kažem. Znači, to mora biti stroga tajna. Stroga tajna koja će ostati samo između nas dvojice, koja se nigde neće proširiti, jer od mog brata onda nema ništa. Jel jasno? Izvolite, recite šta želite. Ajde. Ja šta želim od tvojeg? Ja samo želim prosperitet ovom društvu i da ovo društvo napreduje napokon nakon toliko godina. Pod jedan. Glavni arhivator Čvarkov Đorđe da se vrati na mesto finansijskog direktora ili savjetnika generalnog direktora, gde će se za sve pitati, a o ničemu neće odlučivati i di će ostati do penzije. Aj, posle penzije, povratak na privremeno posao. Po dva, povećanje koeficijenta ličnog dohotka. Po tri, svih pet sindikata iz firme, pa čak i neovisni, da uzima pileće meso isključivo od kompanije Čvarkovi Baba AD Spećevi Selaša. Što će baba moja... Ne, da si Milošte, odnosi kroz reket. Kaže u novinama, naša zemlja zauzima odbramben stav. Kaže, uzimat ćemo samo odbrambeno naoružanje. Ja iskreno ne znam kako je to odbrambeno naoružanje. Evo. Pa to su vam tenkovi koji mogu da idu samo u rikvrc. Vide izdajnika, vide pete kolone, vide Vitkunga kako se smiju. Pa kako vas nije sramota?
A jebi se i ti, Dragane, naivna budalo. Kad petoj koloni borbeno vozilo popravljaš, ti njemu namještaš natkapne. Naivna budalo. Svaki put me tako prevesla i ovaj put se me prevesla. Neće se Jugoslavija raspasti. Neće se Jugoslavija raspasti. Čekaj, Dragane, nemojte vi odmah tako. Pa šta sad? Pa šta sad? Pa valjda treba pomoći toj sirotinji što dolazi tamo. Ko zna odakle? Molim. Koničikva. Koničikva, Živane. Šta je bilo? Šta me zoveš? Molim? Šta kažeš? Šta neće Šilovička neće da se obuče u gejšu? Što? Neće. Jednostavno neće. Živane, čitav život je provela kao gejša dok je radila u Buđe u Jovicama. No, izvini što ja to kažem. Tako ali sam morao da ti kažem. Kakve veze on ima sa Japancima da ona neće u gejšu da se oblači? Šta je? A jeste, da. To sam zaboravio. Njen šesti muž je bio njihov zarobljenik, japanski, za vreme Drugog svjetskog rata. Aleks se zvao. Sećam ga se. Brkica. Ne zviždi. Ne zviždi, nije pristojno. Ajde, sejonara. Rešit ću nešto. Šta ja znam šta sad radim? Rešit ću. Sejonara. Čku materinu. Nemaš se ti na njih dve osloniti, pa to ti je. Da treba pleteće igle da se prodaju, onda bi prodavale. Čekaj, materina. Bezobraznama. I šta sad radim? Koga sada nađem? Da ne čuje zlo, baš sam bio zdrav. Ja uzmem bolovanje zbog babe. Ja sam njen izdržavatelj, razumeš? I sad ja vam stalno idem kod lekara. Ali to mi je gore nego da sam bolestan. To pilića ja kad krenem kod doktora, ne bi naimo da je ne znam šta. To moraš da nosiš u koferima pilića. Tako ja nosim. Je. Daj glavnoj sestri, daj njenoj pomoćnici, daj one druge dve sestrice. Daj doktoru, daj njegovom pomoćniku, daj ono malom što zašiva. Daj ono što struže pete. A jebi ga, ne bi naimo da je gospod Bog. Ne, ne, znam kako ti je. Pa čekaj, redove, ko da se nešto deli, svi stoje u tim redovima. A oni besni, ko da sam ja namjerno došao? Šta radite tu, šta čekate? Čekajte vamo, ne čekajte vamo, čekajte vamo. Jedan doktor pa bi rekao, kaže, gospođo, kad vas vidim, ne znam da li vam se isplati da čekate. Kad ga je ova kišobranom zveknula, druže moj po grbači. Tako je. Beli mantil mu se pocepao. Ma, ajdemo, izula ga iz klompi. Daj neki budaleski, šta, Karamehmedović, Ribičić neki. Svi uzeli, jedini Božić ni da pipne, razumiješ ti? Došli, počeli da ih ispituju, on je da uzme, ni da ih potkaže. Pa odluči gresi, pa to ću da ti kaži, kakav je to čovjek? Aj, reci ti meni. I takvi ti vladaju našim firmama. Ma ne, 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 imao sam, ne pričamo, imao sam Vladana, to sam vjerojatno pričao na fakultetu što sam imao Vladana. O, što kao prvi završio i sve, mislim, tu na menadžmentu. Ne, pazite, sad bliže se ispitni rok, sve opušteno, mislim, dolazi jun, sve daš, uvek sve u roku, mislim. Ali ne, njega nema, pa ga nema, pa ga nema. Hodeo mi, znači, on je, verite, pazi, dao se 2000, mislim da budemo realni, to vam nisam pričao, ali 2000 godina. Dao se 2000. I sad ti na svakom predavanju sediš, ha? Ti na svakoj vežbi sediš. Plaćaš je glupo, ali nije, da. Mislim, okej, okay, otići po neka, ali sad, ne, njemu on ne može ni skripte da uči. Mi napravili sve one male skripte da se prođe pred zid. Ne, on originalne knjige, on sve prolazi. On, Baja ima na svaku, čekamo da izađemo s predavanja. Ne, on ima još jedno pitanje. Jadni ovaj profesor Momo ostane. Ajde još, on ima još jedno pitanje. E, svi pobegnemo, on jedini ostane. Mislim, čekaj, Đorđe, ispalo... E, tako ti je moj prađet Sava zarađivao za kruva, a danas to na drugi način metalnom muzikom radi moj Milan, razumiješ? To je hoću da ti kažem, s muzikom se čovjek rodi ili se ne rodi. Rock'n'roll to ti je u duši ili ga nema, tako govori moj sin i u pravu je sve. Pa znaš ti, kad su mog prađeta Savu vodili Austrijanci, on im je svima u bebu rekao, to što mi je na jeziku, to mi je u duši, jer ja nisam čovjek što lagati zna. I na svoju ruku sam postao čovjek i da mogu opet, ja isto bi sve, razumiješ? A kako se ve, jel prađeda Savu, znači on je bio u Mladoj Bosni, jel da pa su ga zato hapsili Austrijanci? Ma ne u Mladoj, ma ne, on su bili Jugosloveni više, ovaj više, razumiješ? On je švercovo duvan sa Savom Kovačevićem, zato ti kažem. A sad da čuješ... Ja moram samo, moram da izađem, izvinjavam se, izvinjavam se. Ciklu. Samo je, sad ću se... Ma, stani me na miru! Ne tiraj me! Ta, sve to, taj gvozden iz radionice radio. Jeste, zato čovjek. Što je bio nadčovek. Nadčovek. Da, da, družime, šta sve on nije bio? Pecaroš. Pecaroš. Inspektor. Policajac. Bio jedan od prvih privatnika u SFRJ-u, taksista. Držao palačinkaru na Banovom brdu, jedna budala mu se zabola, se sećaš? Udario mu Moskvićem u pekaru, cela mu izgorala. Izgorala mi, čoveče! Tako mu je rekao.
Ali sve je on to nastavio da radi i posle. Nije klonuo duhom. Dobro. Znam kako ove bajke obično završavaju. Znači, mogu ja da nastavim. Bio je i veliki ženskaroš. Jeste. Da. E da. Tako, bravo. E tako je, Balan. Naravno. Bio je sve što ti nisi. Uf. Bio je sve suprotno od tebe. Bravo, e, to je bio gvozd. Ja, da ti ja kažem, ajde, kakva je taj ženske šeto. Aj. Sjećaš se one glumice? Napravi parfem je risala. E, pa svi se oktali za njom, popularna bijela glumica. Noge do ovde imala, kosa dugačka do dupeta. Se sjećaš? Moš. Nije gledala nikog iz firme, ja, samo pravo nije, išla. Nije ona htjela sa običnim radnicima. Ali zato kad je došao on sa svojim Volvom, pa ispred kluba književnika, pa on časti sve piće, razumiješ ti svima, on umjetnicima onim što piju, ništa ne rade, razumiješ ti njima, on svima plati pić. A onda, druže moj, prava švalerska oprema u gepeku. Pa kao teniser, kao ide na tenis, razumiješ? Pa kad je donio polucku, pala je ko Rime, tako je to bio. Sve dok ga žena nije uvatila. Se sećaš? Škandal, što bi rekao pokojničika Franjo. Zato što nije uzeo džigericu, on je obično uzimao džigericu, teleću, da je mlada džigerica, i namaže se i džigerica neutrališe ženski parfem, jer je radio u mesari, znaš. Ali nije taj dan, nije se setio, jebi ga. A to ga je Živan naučio, oni Živan su bili dobri do rata, znaš. Zajedno su u Banatu skupljali neko perje. Posle su se popičkali, nešto oko politike. Ja se nikad nisam mešao da pitam. I u cirkuse, stvarno, dobro. Cirkus, cirkus. Western cirkus. Western cirkus. Da. Vozio ga na FAP. Rodeo, rodeo, veliki rodeo. Da, da. Sad njim bila ona mala, lijepa, mala, mili Bože, pobjegla iz zatvora. To je najbolji petrovački kulen, kakva kobasica. Dobro, može se probati malo. A? Ne može. Oni? Ne može, ne, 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 ne može. Žiju, zabole me, znači imam kući duplo bolji sam ozio. Bolji imaš? Bolji imaš. Moj ga probaj. Evo ti. O, možeš misliti. Ajde, probaj. E, znači vidi se odavde pun paprika. Ne, pljunit ćeš svaku riječ, ćeš ispiti. Ajde, baš da vidim. O, upi. Ne troši riječi, uzalud. Zaista pred tobom se nalazi savršenstvo mlevenog mesa. I inih proizvoda. Evo. Je 40 godina. Molim Jaroslava da mi da formulu, recept za pravi original petrovački kulen. A baš sam dobar s njim. Ne da sam dobar, ja sam s njim najbolji u firmi. I on sa mnom. Poštuje me, ceni me, kao rođenog brata. Bio jednom kod mene kući čak. I nikako ne mogu da dobe. Ništo. Savršenstvo. Ja sam slao Boškić, Živana, da špionira. I? Kisač Petrovac. Ponjigera, Buđika, da gleda kako rade. Uvatili su ga jedan red na prozor, bio se naslonio, nos mu se onako savio i on samo diše. Uvatili ga. Mal nije u kulenu, on sam završio. Ujevate. Jel me razumeš koliko se to čuva? Ja sam Boškić, bio poslovođa. Sada ti kažem, sa srednjom stručnom spremom, poslovođa. U kobasičari i venac, preko 17 godina, na sušenoj robi, ali sam ujedno držao pod svojim, da kažem, rukovodstvom i mleveno sušene proizvode, mlevene koji se ne kvare, kao što je zimska kobasica, budimska, alpska i ostale. I ja sam pokušavao formulu da nađem za petrovački kulen, radio, dodavao razne sastojke i špecije. I ništa. Ništa. Ne može to. Ne može, nemoguće. Povlačim. Ovo je nešto najbolje što sam ja. Da. Savršeno. Dobro jutro. Kako crno jutro? Pa gdje si do 10:15, čovječ? O, malo sam se uspavao. Ajmo, idemo, ustaj. Gdje? Kući, gdje, ajde, polazi. Pa šta ćemo kući, tek je 10:15. Pa viš kako je sve relativno. Dobro je rekao, ne čupavi. Tebi je tek, a nama dvojici je već. Jer mi ovdje krvarimo u ovoj memliji od 8 ujutru. Ustaj, Bog te ubio, moram na salajku da uzmem prekrupu 2x25 kilo. Ajde, moram ja ići na klesu kod Joje da uzmem na Artura. Ajde, samo me prebaciš me preko mosta, pokupiš babu, vratiš se sa njom u jednu banju i... E, mene, ustavam, vratiš da ostavim armaturu i da ja mogu na placu. Ajde, polazi, šta pjetkaš? Šta gledaš kod tele? Nemam kola! Nemam. Nemaš kola? Nemam kola. Ako
ako si prodao kola, ubiću te, sigurno znam. Nisam prodao kola, čeka Đorđe, nego mi je crko neki termostat, razumete? I sad mi ne radi klima. I sad sam odneo, kod majstora dva dana mi je, kod majstora... Dva dana za termostat! Koji je to majstor jebote sunce, dva dana za termostat? Dva dana. Šta će ti klima? Imaš prozor da dugme se spušta, šta će ti klima? Al sad će leto, treba mi klima da se ne bi sprži u ovom tome. Evo, svima treba klima, ne možeš prodati auto bez klima. 1000 godina ljudi voze bez klime i sad svima nema, razmazili se svi. A torbice ne. Al torbice ne se razmazile. Veliko ne. Nema kakva klima kod mene u Ladi. Ne dam. Ne dam, tražio je Joja da mi je ugradi, ja sam rekao neću. I ima sve da se pržimo kad se ide do zavičaja. I treba tako. Unutra 55, napolju 40. I nek. Svako dobije i snajka nas pet, i snajka dobiju i lijepo peškirć, hladan. I dobiju onaj lepesu kinesku, malo nek se laži, staje to 9 sati. Ovako preći. Da, mora da je Smiljka prezadovoljna. Nije. I ona plače do Modriče. Ali kad vidi da je smršala 5 kila do Modriče i da ima još pola puta, onda je zadovoljna. I šta ja sad treba da radim? Džakove da vučem kroz autobus kao bednik. Da se potucam sa džakovima prekrupe, jel? Ja armaturu, jel? U autobus. Da izbijem oči nekom. Ma otkud ja znam, ljudi? Šta mene sad pitate? Pa nisam ja vaš robnik, sam lični vozač. Pa mislim, otkud znam, odrasli ste ljudi, snađite se. Znači, imate i taksi. Uzmete taksi i ćao. Šta je sad? Taksi! Pa taksi... Taksi! Pa zašto ti gdje su pejčevi salaši? O, ne, ne znam, 2 miliona puta sam vas vozio, kako ne znam gdje su? Onda znaš da smo druga zona, znači duplo para. Jedan put sam se u životu vozio taksijem do pejčevi salaša i to slučajno. Kada sam se okliznao na malu mandarinu kad sam išao na pijacu. Kako sam se raspiznio u guzicu, ja nisam mogao da se pokrenem. Nekako se prebacim na bok i dopužem tamo gdje prodaju sir. A ovi Srbijanci kad su me vidjeli, ja pomozimo čovjek, uzeli mene i stavili me u taksi. Kaže, vozite ga kući. Ne, ja vičem, ja sam druga zona, ne jebu, oni zatvorili vrata. Nekako je taksi mene odvezao. Ali je tamo, na svu sreću, raspizdio Živana ispred prodavnice. Ovaj nosio 2 litru piva i raspizdi ga taksi. I onda smo prebili. Moj jok, pa koji je taksi? Pa taksi je ludak, ne bi ušao u taksi. Još ja s armaturom, čovječe, dragi. Pa to se vodi kao teški prljak. Znaš koliko si im naplatio? Znaš koliko oni otmaju od naroda? Znaš koliko otmaju? Ma daj, u Novom Sadu je baš jako jeftin taksi, ne može biti jeftin. Tebi i tvom tati. Pa ne, stvarno je jako jeftin taksi. A vi ako mislite da oni toliko zarađuju, e pa lepo, mogli ste posle posla, imate Ladu i sve, pa da uzmete 2-3 sata, imate kola, imali biste i para. Što ne biste bili takvi? Ti to men govoriš? Šta? A? Jel ti to men govoriš? Samo kaži. Men govoriš, jel? Ne vidim ja nikoga, mislim, osim Đoke. Jel ti to men govoriš, jel? Balavac, Balavi. Men govoriš? Jel men govoriš? A? Jel men govoriš? Dobre, smirite se, pa evo i ja sam došao, ko da ja volim da plaćam, ne rade mi kola, molim vas se smirite i ja sam danas platio taksi da bi došao na posao. Isto tako ću morati da platim taksi kad se budem vraćao s posla. I šta je sad tu problem? Pa aj sad, mislim, ja se ne bi ni setio da Dragan nije rekao, ali on je 1000 dinara, kad sam njemu dao 500, vama 1000, pa kad bude plata, res je danas plata. Sećam se da. Da. Jel danas? Šta je danas, sreda? Jel? Već je stigla sreda. I u pravu si. I treba da se vrati. Svaka čast, Dragane, što si to uradio. I meni bi samom neizmerno bilo drago da vratim dug, jer mi je dečko na moj obraz pozajmio. Hvala. Ali sam prestao više s novcem. Nemam više novca. Ne koristim novac. Više novac ne koristim. Da si me juče pitao, juče bi dobio. Ne, ovo je moj princip. Moj obraz je u pitanju. Baš danas. Principa, da, da, da. Baš danas kad treba meni da se vratim, vi se odreknete novca. A kuce, ja nisam sjetio toga da se odreknem i ja novca. A kuce, ja ga i ovako rijetko vidim. Bravo, Đorđe. Okej, okej, okej. Sad kad siđemo dole na doručak, samo me zanima kako mislite Omeru da platite burek s višnjom, šta ćete mu reći, šta na lepe oči, teško da će Omer dati bilo šta na... Ne, ne, robna razmena je. Ja sam prešao na robnu razmenu. Jeli? Da 10 jaja mu dam i on mi da burek s višnjom. 10 jaja? Da. Skupo, Đoko, skupo, jako ti ga naplaćuje. Smilji, moja bi ti jovku razvukla za 5. Znam, ali to je prazan burek, ovo je ipak punjenje, sirom. Pa, šta on stavlja sir pravi, jel? Ne, ja ne uzimam sa sirom, uzimam sa višnjom. Sirna masa, da. Da. To se zove sirna masa, da. Ne, ne, višnjasta masa. Ne, ne. Nije ni prava višnja. Dobro, da, ali ja govorim, jer ja sam svjedočio sirno pravljenje sirne masa. Ja sam bio kod njega. Jer on jogurt u stoljnak umoči i on se skori. I onda ga on tare. Da, i tako je ispada sirna masa. Ok, ok, aj s Omerom ste se dogovorili oko bureka. Ok, kako autobuska karta do pećevih salaša, šta? 2 jajeta. Molim? 2 jajeta ili možda pečeno krilce, stavim u kesu, ponesem i jutro kad ulazim, izvadim kesu i dam.
Vozi me do firme, to je mala karta, ne plaćam za velike kartu. S njim sam se tako dogovorio. Nekad mu donesem batak. Imam besplatno vožnju ako hoću dva kruga. Baš kad ja ladno sedim unutra i vozim se da ne idem kući. Znači, pa da, rješio ga jebi. I vidiš, svet je mnogo bolji bez novca. Je li? Omer srećan, ja srećan, vozač Rade srećan. Da, samo ja ostao bez 1000 dinara. Znači, to je jedini koji nije srećan u tom krugu. Pa nije Đoko uvijek vrati, pa da ćete samo nešto dobiti jebi ga papir. Ali da bi se nešto mnogo opipljivije, ne znam gde si jaja i pile ili ne znam šta je već to. Pa nemam sad. Nije tačno. Nisam ti ja pojel sutliješ i nemoj da se nerviraš. Šta? Kako nisam? Pa nisam, ženo, Bože, si normalna. Slušaj, nisi ga ni napravila. Nisi ga ni napravila, čuješ šta ti govorim? Bože, svašta, žene. Baba. Stani! Šta je s tobom? Ti si izlapela totalno. Znaš kako se to zove? Čitao sam u politici kod Smajlovićke. Alzheimer. Ta bolest. Da. Ne možeš tako više. Nisi napravila nikakav sutlijaš. Ajde. Važi. Ajde, smiri se. Važi. Samo ti pojedi 5-6 memorila i sipine kosti. Zbog kalcijuma i bit će se u redu. Važi. Prijetno. Pa da li je moguće? Pa kako možete to da radite žene u godinama? Kako možete tako da zjebavate? Šta je sam? Pa mislim... Šta je zjebam? Je to tvoja baba ili moja baba? Ti si se našao meni da morališeš? Šta je zajebam i zasutlijaš? Život sam joj dao na srebrnoj tacni! Šta, zbog sutlijaš? Ona ni ne voli sutlijaš. Ne jede mlečne proizvode, kaže smeta mi glumen. Znaš zašto hoće? Zašto? Zato što joj dolazi Stevica. Pa. Njemu je napravila meni za leđa. Sinoć dođem kući u 18 časova, jako kasno sam se vratio iz grada. Uđem unutri, ona na telefonu. Kako je škripnuo pod, ona odmah spusti. Šta je rekao? S kim pričaš? Ni s kim. Što lažeš? Spustila se slušalicu. Pogrešan je broj. Jel? Nešto si se ispričala s pogrešnim brojom. Stevica joj dolazi pre podne kad mene nema. Hoće da se dogovore. Oko nasledstva meni zaleđa Rade. On dolazi iz Rume, ima ujutru šinobus. Znam sve. I sad meni ona sere za jedan sutlijaš. Eno je, ga tamo nek pije sok od zove, nega s tim časti. I ovako juski se. Šta, ajde. Ja dozvoljavam da me ponižavate ovako? Meni pričaš, meni pričaš. Da imam 4 godine do penzije. I ode se ovako obloči. I ode se ovako obloči. Nemojte ljudi, pa što sad, daj idemo, zezamo se, a? Šta zezamo se? A baš ćemo se zezati, djeca vam se čovjek pomladi, vi to ne znate. Pa šta sad imamo taj nastup, odradimo to, šta mračite? Ljudi kaže Milan, moj čale, mračiš, daj da se zezamo. Mračiš? Pa djeca su u pitanju. Pa da li niste morali da mi kažete da se obučem 3 sata ranije, stojim u centru, ko budala? U centru, centra Novog Sada, gde sam odrastao, dobro, Bobi, pa šta nisam ja kriv? Ajde, molim vas. Pa šta sam ja kriv što su je pomerali Milici mojoj nastup? Trebalo je oni da budu u podne. Međutim, kaže, ovi moraju doći ti dječji pjesnici ranije, jer kad to sve bude do 3 mortu, mislim, stariji su ljudi, pa onda... Meni pričaš, jel? O starim ljudima i pijencima. Enoga živam s njima ispred Norka. Dovatili su se flaše, eh? Kao pišu neke pesme. Ja prolazim pored, on kao recituje. Tebe voli, voli! Stav sam ga raspiznim po zubima, ali doće kući na pivu. Za vaše ove sledeće u buduće akcije, molim da se obavestite. Ma nije su mene, kaže meni Milca moja ima na Intramed grupi, tate. Ja ne znam, nije niko zvao. Rekao sam ja nad njenom, zove me ženo Božija, ne znam ja to, zove me telefonom. I šta sad, ajde malo da sačekamo. Taman lijepo uvježbamo ovaj tekst što imamo, što mi nju pratimo i Milina jedna, a? Ajde probamo. Idemo u zavičaj, idemo mi. Šta? Idemo u zavičaj, idemo mi. Di ja idem, kakav zavičaj, meni ovde zavičaj. Šta menjaš tekst, o čemu se radi? Pa ne, malo sam stavio ta opšta mjesta, svako ima neki zavičaj ima u glavi koji... Ne može da se menja tekst koji sam naučio, znači 3 sata pred nastup. Halo, čekaj. Halo, da? Glavni arhivator Čvarko Đođe. Molim! Šta je? Ko je to? Vi ste direktore. Kažete direktore. Šta, da li sam, naravno da sam na poslu. Di bi bio? Šta sam ja, šiparica? Koja ide od kafića do kafića i provodi se i kupuje knjige? Šta sam, jesam to? Sada dođemo gore. Nema šanse sada dođemo gore. Imamo jako puno posla. Da, da, generalno spremanje pečata. Da, da, zaglavio se i onda Dragan mora sa šibicom da... Da, mi otpušit ćemo ga... Spremačica Jagoda Marko... Aj, joj, samo da kišam ne krene. Halo, znam. Ali ako može, sutra.
Sad stvarno šanse nema da dođem. A ja, znači, stiglo je protokol do vas. Što mora danas da se reši? Baš danas. Jebeš ga, država čeka već 50 godina, danas mora da se... Svi? Što svi? Sva trojica, dobro. Nemoj me. Ma nema šan... Pozdravite vaš. Ma nema šanse, pa ja nemam ništa drugo, meni je ostala, odet ću tamo u Zmajovinoj ulici. Šta da idemo ako koji idiot? Mora, naveo sam vas u protokolu kao svedoke. Mene, jebe. Tužba protiv Jagode. Šta sam ti ja rekao? Šta sam ti ja rekao? Vi ste svedoci, šta si mi rekao? Jesam ti rekao da to ne uvodiš knjigu protokola, da ćemo se mi snaći. A, hvala Bogu. Jesam ti rekao da ne ostavljaš tu žalbu u knjigu protokola. On se našao da si tužaka. E, jebote, i šta će sad biti? Šta je već bilo? Ko je bio glavna tema na kolegiju? Misliš da je bilo finansijsko stanje preduzeća? Mi smo bili, šta će sad biti? Oči uprte u nas, 8 sati će se gledati gdje smo mi i šta radimo. A ja sam ti lijepo rekao pusti. Neću da rekao pustim. Rekao sam ti. Neću da pustim. Udario sam se. Znaš kako sam se udario u trticu? Aj. Namazala uljem kad sam izlazio iz kancelarije. Jedva sam živ, ostao bio sam nepokretan oko 40 sekundi. Guzovi mi se skupili ovako. Ajde, šta je s tobom? Neću da pustim. Sada bi opet upisao istu tu Jagodu. Ne, vi niste na njegovu protokolu. Ja neću ostajati svakako 8 sati dnevno zbog vaše gluposti. Aj, počne kiša, možda i ne moramo da idemo na ovo vaše.